Prvi konkurs koji je bio raspisan bio je neuspešan jer većina od 23 projekta koji su pristigli nisu imala valjanu dokumentaciju koja se zahteva po tekstu konkursa. Savet za kulturu na sednici je doneo odluku da se konkurs ponovi kako bi se pružila prilika i udruženjima da dopune dokumentaciju. Smatramo da ćemo iz većeg broja projekata koji su prispeli, koji će, ja se nadam, ponovo prispeti u novom krugu, da ćemo na većem uzorku izabrati što kvalitetnije projekte. Bili smo mišljenja, možda baš neki od prispelih projekata koji nisu podneli dokumentaciju koja se traži po tekstu konkursa, možda su zapravo to neki kvalitetni projekti, pa smo jednostavno želeli da sve ponovimo i da putem medija obavestimo i da apelujemo i na udruženja i na kulturno-umetnička društva da u narednom krugu obrate pažnju na svu neophodnu dokumentaciju koja se traži po tekstu konkursa. Oba konkursa za dodelu novčanih sredstava za organizacije civilnog društva i kulturno-umetnička društva traju do 10. aprila, a sva obaveštenja o potrebnoj dokumentaciji i uslovima mogu se videti na sajtu opštine Lazarevac i na oglasnoj tabli.